pozdrav se Kirašu, znam, nisam objasnio šta se zapravo desilo sa celom našom dramom oko pregleda i svega. Uskoro update, ali mi jednostavno moramo da nastavimo da radimo naš posao iz jednostavnog razloga što to dugujemo partnerima. Pričao sam sa svim partnerima, između ostalog i sa kompanijom Asus. Rekli su nikakav problem... Problem? Zabavno, izvinjavam se, jako malo spavam posljednje vreme, između ostalog i zbog ovoga nerviram se. Uglavnom da ne tupimo mnogo. Danas imamo na testu tri proizvoda, jedna sjajna podloga i dva carry smiša. Jedan je wireless, jedan nije. Pa da ne tupimo mnogo detaljno nakon introa. Ok, Sekiraši, ovo je jako velika podloga, 900x400mm, debljine 3mm, opšivena je sa svih strana, pa da ne tupi mnogo, dolazi u ovoj ROG kutiji, standardne Asus ROG boje. O što mrzimo, mrzimo! A ja grickam nokte, nema boga da zagrebim. Kako dolazi podloga, niste u stvari videli ovde, ostale unutra. Dakle, u plastičnoj kesi praktično. Sa donje strane, što je jako bitno se razume, ne može da prokliza nikako. Ogromna je podloga u pitanju. A sa ove strane imamo jedan poseban materijal koji smo maltretirali u pokrivalicama. U ovom momentu vidite da prosipamo smoki. I onda usisaš smoki i očistiš podlogu, bukvalno možeš da je opereš i nema nigde nikakvih problema. Sa druge strane, kada prospeš neku tečnost, tečnost se grupiše na istu onu foru kao u Terminatoru 2, kada T-1000, odnosno T-1000 se pojavi, padne njega sav onaj tečni metal, pa se rastopi, pa onda odluči lik da se spoji. We don't have much time. Suština je da je ovo podloga koja praktično služi da vam pokrije ceo sto, odnosno i tastaturu i miš. E sad, kako ja već imam jednu podlogu ovde, morat ću malo napravimo drugačiji raspored. Pre svega stavim ovu podlogu ovako ovde. Carry si, jedan je bežičan, drugi nije. Dakle, kao što vidite, podloga nije mala. Ja, tek sam sad uspeo da je uglavim da stane na ceo sto. Ogroman logo ROG je ovde, ostalo je ovde malo smokija, mogli smo i ovo bolje da očistimo, ali suština je da možete sve da očistite i svugde piše ovako ROG. Ako se ložite na ROG brand, eto sjajne podloge. Što se tiče miševa, u pitanju su carry miševi, jedan je bežičan, drugi je žičan. Bežični carry se praktično na tri načina može povezati na računar, putem Bluetootha, putem Wi-Fi-a, odnosno njegovog modula. I ovde sam zabao, moram da vam pokažem koliko je taj modul malecki. Nikad manji mikro USB receiver koji ubacuješ u miš ovde. Sjajno su ovo rešili i moram priznati da je tako napravljeno da nema šanse da ispadne. Opet druge strane kad povučeš ispada relativno lagano, što čak i meni koji nemam nikakve skoro nokte, ali opet ponavljam grickam nokte. I to je jedna jako loša navika s kojoj se nikad neću rešiti. Suština je da je jako mali receiver. Ajde pričamo o istim stvarima vezano za ova dva miša, pošto se gomila stvari preklapa. Propratni paket, dobijamo 4 dodatne teflonske nogare, odnosno stopice. Dobijamo dodatne Omron 1M svičeve, što je jako bitno da se razume. Postoji 50M Omron svičevi, ali to su kineski svičevi i oni su kao navodno testirani na 50 miliona klikova. Možda i jesu, ali verujte mi na reč da ovi 1M, iako su testirani na 1 milion klikova sigurno, su japanski i bolji su. Dobijemo dva takva Omron switcha. E sad, zašto ovo naglašavam? Zato što i kod jednog i kod drugog miša možemo vrlo lako da zamenimo ove switcheve, ali trenutno su miševa nalaze ROG switchevi koji su sertifikovani i testirani na 70 miliona klikova. Ali Asus je bio korektan i ubacio je Omron switcheve jer gomila ljudi se navikla na taj tip switcha. Tako da ako vam ne odgovara Asus mikroprekidač, da ga tako nazovemo, koristite ove Omron switcheve. Sjajna stvar i uvijek mi sviđa kad proizvođač ostavi prostora da korisnik bira. Dve nalepnice, jedna crna i možete recimo da je zalepite kao što sam i ovdje na stolu. I jedna, pa nemoj kažem bela, nego siva. Siva je. E sad, šta je dalje zajedničko? Oblik miša je bukvalno identičan. Tako je napravljen da će mahom odgovarati FPS igračima i ovdje je miš koji ja inače koristim. U pitanju je ROG Chakram. Chakram je dosta veći miš, ali glavno svojstvo ovih miševa je da su mnogo lakši i mnogo bolji za FPS igrače, odnosno za bilo koji igrače gde je potrebno dosta pomeranja miša i koji mnogo vremena provode za računarom igrajući se. Opšti je trend da miševi budu sve manje i manje težine i kada poredim ova dva miša, pa bukvalno je ovaj moj miš skoro pa
i jednako težak kao ova dva. Žičani miš, svega 62 grama i unutar miša ima taj honeycomb, odnosno heksagona. Ja uvijek pričam da je dobro imati heksagone, ako me razumete što hoću kažem. Svega 62 grama, ali nije to ono što ovom mišu omogućava da bude lagan u radu, to je ovaj kabel o kome ću malo kasnije pričati. Dok bežična verzija, očekivano zbog interne baterije, ima 79 grama. Što i dalje jako lagano, ali u poređenju na ovaj miš osjećaš pod rukama. Ali opet, prednost bežičnog je bežični miš, prednost žičanog je žičani miš. Ima sve svoje mani prednosti. Dakle, ovdje smo dobili praktično mnogo lakši miš, iako i ovaj sam po sebi lagan. Sa donje strane, pomenute teflonske noge, gde i oko senzora imamo teflonsku nogu. 16.000 DPI senzor. Senzor je jako brz. U pitanju je PixArtov senzor koji je manje više standardan u ovoj klasi miševa i svi koriste te senzore, bukvalno svi premium proizvođači. S tim što bežična verzija ima tri, da kažemo, neke komande na samom mišu, dok žičana ima samo jednu, a ta jedna je DPI, dok od bežične imamo i pair dugme, naravno DPI dugme, i prekidač gde možemo da ugasimo sve, odnosno da stavimo na sredinu i kad ubacimo ovde putem USB-C kabla, to je povežamo tako miš da buže žičani, praktično kad ugasimo se ponaša isto kao ovaj, a imamo i kao što rekao wireless i bluetooth. Što je sjajno ako imate recimo i laptop i desktop i naviknuti ste na jedan miš, mislim to je sasvim logično, super je da imaš jedan miš, pa da ne da imamo dva miša, imaš jedan miš, ali kad dođeš na laptop prebaciš ga na bluetooth, a receiver ostaviš zaboden u sam računar. E sad, žičani miš, opet sa svih strana jednostavan, RGB. Create software ga automatski prepozna kao i bilo koji drugi ROG proizvod. Dakle, imamo sad u Create softwareu i jedan i drugi miš. Ono što je zanimljivo da tu sve možemo da podesimo, možemo da ubacimo profil i da to ostaje na mišu. A ono što također mislim da je jako bitno je izbor materijala koji je pao na PBT. E sad, šta je PBT? To je praktično polukristalizowana termalna plastika. Koristi se na razne načine u raznim industrijama. Ispostavilo se da je sjajna za industriju periferija, ne može tako lako da se izliže, odnosno praktično je nemoguće da izližete sa prstima, jako je čvrsta, a opet lagana i ovde kad prođemo sa prstom osjećam teksturu, dok recimo kod mog čakrama mi se baš ne sviđa što je ovde počeo da se, pa nemo kažem da se izlizo, nije, ali znaš ono uglađenost kad osjećaš. Ovde jednostavno osjećaš pravu stvar, osjećaš po prstima tu mini teksturu koja mislim da je jako bitna igračima, da si, što bi se reklo, uvijek na papučici gasa kako treba. Ajde da to tako nazovemo. Kad god se spomene baterija na mišu i bežični miš, odmah kreće ludnica koliko traje baterija, pritom ovaj miš ima i RGB. Pazi, sa RGB-om ja su sertifikovao miš na 56 sati neprekidnog rada u gamingu, a ako isključiš RGB, 78 sati čak. U prevodu možeš da izdržiš celu jednu nedeljinu ukoliko se dosta igraš, ako baš preteruješ 2-3 dana, mada niko se ne igra toliko. Možda profesionalci, što znam. Suština je da čak i ako ti se istroši baterija na mišu, da ćeš za samo 15 sati punjenja moći 12 sati da si igraš. I hvala Bogu što je USB-C standard postao standard i sjajna stvar na mišu. Mislim da Asus mogu da iskoristi jednu super priliku da čak i na ovaj miš stavi USB-C standard da može skine kabel kada ga transportujem negde, iako je sama konekcija na žičanom mišu dobro uređena, ali eto, možda bi oni tako i uštedili dosta na samom, pa kažem, dizajnu, jer bi praktično proizvodili identično ovaj ovde ulaz kod svih miševa, samo bi bila razlika što ima još bateriju, dodatnu elektroniku i s donje strane bi se razlikao dok bi sve ostalo bilo isto. Dolazimo polako do kabla. Ovo je jako zanimljiv kabel, zašto? Praktično ova pertla, ne znam kako drugačije da ne zovem, unutar se same pertle nalaze silikonski kablovi. Moram sad da vam ovo skinem da bi vam pokazao i objasnio tačno čemu se radi. Kabel je mega fleksibilan, dakle ne može više fleksibilno od ovoga i kada je miš lagan, ako kabel nije dovoljno fleksibilan, odnosno nije jako mekan i lagan za pomeranje, osjetit ćete kabel. Jednostavno, kad pomeram miš, prvo navikao sam na čakrama koji je poprilično velik miš i onda kad pređem ovde, jako dobar osjećaj, ali pre svega tome dosta kumo je kabel. Kabel je dugačak preko 2 metra i vi gledajte sad ovo. Kad ovako ga bukvalno naguram, viš ako sam naborao ovde pertlu, bukvalno ovde sam ga zategao, ali cela suština kod ovog kabla je da ovako pustite da bude lagan. I napravit ćemo jedan ceo tutorial kako vi da napravite ovaj kabel, planirali smo to pre 100 godina da uradimo, međutim, Acko Gilacko, naš legendarni forumaš i moderator, pravi ovakve kablove za miševe jako dugo i ovo je jedan od najboljih modova koje možda uradite za svoj miš.
Nismo mogli da se uklopimo i on je bio neko haosu, ja sam bio haosu, ali obećavam da ćemo u jednom momentu napraviti detaljni tutorial kako da sami napravi takav kabel. Mislim da bi svaki gamerski imiš trebao zapravo da ima ovakav kabel. Jednostavno, tako je napravljen da leti po podlozi i ne pravi nikakvu smetnju mišu, a ako vam se ne sviđa njegova dužina, gledaj sad ovo kad ga namotam, čisto skapiraš koliko on može da se... On bukvalno može namota oko jednog prsta. I, evo kad ga izvučam, da sam zategao, ostaće ovoliko, toliko je fleksibilan, mnogo je bolje da ga namotamo ovako. I kad ga namotamo, imamo ovu Asus vezicu i onda to sve uvežemo i nema greške. Ok, sekiraši, pre nego što nastavimo dalje, kratka reklama, a i vama možda znači, ne prekidaj, molim te, ne prekidaj, zato što ću pričati bukvalno 7 sekundi, evo meri. 3-4 sad. U2 key, opis X6, uneseš kod i dobiješ 35% popusta. Također i za ostale softvere i slične stvari imaš popust. Idemo dalje. E sad, kako pričamo o gamerskim miševima, red je da ih probam. Kocka se igrao sa njima, kaže da je prezadovoljan. Ja ih sad zapravo prvi put probam, iako sam držao ovu šaci i znam tačno što da me očekuje. Definitivno za claw grip, klik je baš precizan i ono što mi se jako sviđa što gde god da kliknem se dešava klik. I ovde, i ovde, i ovde, i ovde. Bukvalno se klik događa svugde osim ovde u ćošku. Dakle, i ovde, i ovde, samo ovde u ćošku ne, što je samo po sebi sjajno. E sad ono što je sjajno kod bežične varijante, suština je da ja opet nemam nokte pomoram sa picetom, ali se lako, pošto su magnetom raspoređeni tasteri, bočni stavljaju. Pa onda izabereš iz paketa i ovo je sjajno što je Asus ovo izveo. Možda staviš sive zamenske, a možda staviš i ove roze, tako da koliko god ceo miš bio crn, dovoljno je ovaj rozi detalj i devojke će biti prezadovoljne. I svaka im čast na tome i drago mi je što u tom pravcu ide industrija, jer devojke jesu jedni vrhunski gameri. Jednostavno se stavlja, instalacija je jednostavna, samo morate pazite kojim redom se stavljate tasteri i evo, to je to. Inače, bočni tasteri rade svoj posao sjajno, da upalimo wireless. Ok, sekiraši, krećem da istražujem i ono što sam već skapirao bez da krenem u bilo kakav game je to da ni kod jednog, ni kod drugog miša, iako i ovaj žičan, ne osjećam kabel. Mislim, kod bežičnog naravno je to sasvim logično, ali mnogo je dobro određen kabel, svakim čas na ono. Naravno, ono što se osjeća, pogotovo kad malo duže igram s ovim i kad sam koristio ovaj, čim pređem na ovaj, osjećaš da je lakši. Dosta je lakši. Osjeti se tih 17 grama, nije da se ne osjeti, stvarno se osjeti. Ovo, pa ne znam, kao da nemam miš u ruci, ja pomeram miš. Nestvarno iskustvo. Stvarno je jako čudno i ja generalno nikad nisam preferirao laki miševa, ali skroz razumem zašto je to tako. Ako ništa drugo, ovo je zdravije. Mislim, nema tu neke prelike filozofije, što manje imaš napora na šaci bolje. Druga stvar, brže pomeraš miš, nema dalje. Sam DPI u 4 koraka možete da podešavate u okviru Create softvera i tu nema neke prelike filozofije. Ono što je jedna od zamjerki, to je na ovoj bežični miš, ne sviđa mi se to što kod bilo kog Asusovog miša vam bateriju pokazuje u 25%, odnosno ako je baterija recimo na 26%, on će prikazati da imate 50% baterije. I to mi se ne sviđa i to bi stvarno morali da isprave u softveru i mislim da je na nivou softvera. Ok, si kraši, došli smo do kraja videog materijala i sad je potrebno da izvedemo zaključak. Prvo, zaključak je da Thermal Grizzly pravi najbolje termalne paste na svetu, to smo i dokazali, u opisu imate linkove, idemo dalje. Drugi zaključak je da je Asus stvarno napravio sjajan posao, pre svega sa ovom podlogom. Ogromna podloga, ja volim ovakve podloge kada idemo na platinu podlogu, mada više mi se sviđa ova moja podloga plastična. Probao sam miševine toj podlozi. Mogu vam reći da je mnogo bolje da miš ovako lagan sa teflonskim nogama koristite na nekoj ovakoj platnenoj podlozi, odnosno da je to baza praktično, jer ovde leti, mislim, miš bukvalno leti. Pogledaj ovo, pogledaj samo ovo. Nevrovatno. Suština je da je po meni bar bolje da miš, mislim, ja ne mogu, ja samo ne mogu, prebrzo je sve. I ovde je brzo i glatko, ali bar imam neki osjećaj kontrola, a ovde ja ne znam, možda Superman ili neko... Ok, mislim, ajde, možda sam ja amatorio, ali kapiram da neki profi CSGO igrač može iskoristiti taj benefit. Dakle, podloga je zbog svega, zbog veličine, kvaliteta izrade, što se ne pomera nigde, lepa je, otporna na tečnost, ulje, prašinu i slično, zavrednila Advanced Design priznanje. I kod nje bukvalno nemam nikakvu zamjerku. E sad, što se tiče miševa, odluka da li ćete, naravno ukoliko vam se sviđaju, ići na Keris bežičnu ili žičanu varijantu, se bukvalno svodi na to
pa da li vam treba bežična i žičana varijanta. Naravno, sa bežičnom varijantu dobijete žičani miš, dobijete mogućnost da kastemizujete miš i očekivano skuplje. Sa druge strane, običan keris pod navodnicima je isto sjajan, generalno gledano, sjajan odabir materijala, sjajan odabir dizajna, super je za brze igre, super je za FPS igrače, za manje više svaki igrače koji moraju dosta pomeraju brzo miš po podlozi, da brzo reaguju i mislim da je Asus napravio jedan sjajan posao. Rekao sam već da je jedina zamjerka taj procenat baterije i ovom prilikom pozdravljam našeg Vuju koji mi je skrenuo pažnju o to, ja to nisam primetio. Vujo, apsolutno si u pravu, jeste mega glupo, ali opet s druge strane, s obzirom na to koliko traje baterija, ovo je na neki način uslovno rečeno mana. Jer opet ponavljam, samo 15 minuta punjenja, 12 sati igranja. Sjajna stvar. E sad, šta je isto jako bitno da se razume? Gigatron i Game Center u ovom momentu na ove proizvode imaju sjajnu akciju. I jedan i drugi keris je zavredneo best buy priznanje u klasi ako nas pitate jer su sjajno izbalansirani, a na sve to sad imate i promociju, tako da brzo reagujte, u opisu imate linkove. Pa da ne tupim mnogo, moje ime je Dule, na X-Forum znate ko Animan, a mi se uskoro vidimo u novom klipu recenzije ili šta god to bilo. Ćao!